robu u Evropsku uniju. Znači, Balkan, ne. Nego, mene sad zanima nešto, da se vratimo malo na Vučića i Mila Đukanovića. Sad idu izbori 2020. godine Crnoj Gori, Srbiji. Jel postoji opasnost neki novi državni udar da naprave neku opet igru i Milo Đukanović i Vučić i tako da ostanu na vlasti? Ne, Vučić je životno ugrožen. On zdravstveno ne može više od 3 meseca da živi. On je i sam rekao, ja sam hronično bolestan, teško sam bolestan. Mislite da se nije folirao kad je išao na VMA? Pa molim vas, vidite kako izgleda. On bolio sa koma male karlice. Vi 3 godine. On dobija morfijum i kokain u određenoj srazmeri. A imate neke dokaze za to? Imam pa, imam izveštaje. Znači, gde god je bio u stranoj bolnici, to je zabeleženo. On se lečio u više bolnica. Sarkom male karlice je bolest koja traje i koja je veoma bolna. Celodnevno onaj ko je od nje bolestan trpi bol. Da bi mogao da funkcioniše, Vučić, ja sam detaljno pisao, uzimo injekcije koje su mu spravljali u Izraelu, ime firme sam označio, i to njega održava u životu. Ali ta sarkom možda se traje najviše 3 godine. Od sarkoma se izleči 1 od 1 miliona ljudi. Nažalost, meni je žao gospodina Vučića zbog bolova koje on trpi. Kad prođe ta doza od primljenog leka, on postaje agresivan, postaje nervozan, postaje paranoji, šizofreni, to treba izdržati, to nije lako. On se valja po podu. Vi ste sad videli kad je izašao iz bolnice, on leži na podu i mazi psa. Izvinite, da mislite predsjednika Trumpa koji legne na podu i mazi psa, ili predsjednika Putina? Prvo, Putin je u snegu bio. Pa dobro, Putin je... Sa psom. Da, ali to je u prirodi, ali nije u kabinetu da leži da se... Ne, u kabinetu ne znam, sliku. Pa evo, molim. U sliku, da, u šumi. Aleksandar Vulin je, kad je se vratio iz Brisela, gde su vođeni pregovori sa albanskom delegacijom kosovskih Albanaca i Srbije, Ivica Dačić, Aleksandar Vučić i on, je opisao kad je Ketin Ešton rekla: ako ne potpišete deklaraciju, objavit ću vaše dosije. Vučić je pao, lego na pod i počeo da se valja. To je Aleksandar Vulin... Po povratu, kad je podneo ostavku, pojavio se na RTS u jutarnjem programu i doslovno rekao, kaže, molim se, sam bio zgrožen, neki su se legli na pod i počeli da se valjaju. To je bilo, kaže, vrlo nepristojno. Gospođa Ketrin Ešton ga je udarila cipelom, kaže, ustanite, molim vas, vi ste predstavnik jednog naroda, kako je to valjanje? Ja sam pitao Vulina, je li misliš na Dačića ili Vučića? Pa kaže Vučića. To vam je Vulin rekao. Pa da, pa on je to rekao na televiziji. Ja imam taj snimak deponovan. Znači, Vučić je, pogledajte kako on izgleda. On je sad počeo da tiho govori, ne može, jedva izgovara. Ali sad idu izbori, on se sprema za izbore. Ma nema spremanja, nema stacija, on više ne obećava ništa. On samo, on vrši rekapitulaciju svog učinka. Kaže, eto, ja sam pokušao, nisam uspeo. Ljudi odlaze iz zemlje za boljim životom. A šta će se desiti onda sa tim kartelom? Jer onako padne cela ta SNS piramida će nestati otprilike. Europol je, na čijem je čelu, kao glavni tužilac, gospođa Laura Kovesi. Dakle, ona je sestra od tetke Marinike Tepić. To je rumunski tužilac. Rumunski tužilac koja je obtužila 2600 rumunski političar. Znači, tvrdite da je Marinika u srodstvu... Da, pa to je... Marinika Čobani Tepić, pošto je to pravo njeno prezime, sa tom rumunskom tužilacom. Da. Laura Kovesi je junak demokratskog sveta. Ona je 2600 rumunski političar strpala u zatvor. Među njima je optužila i Viktora Pontu, Sebastijana Gicu, koji su pobegli u Srbiju, više premijera i ministra koji su od Aleksandra Vučića dobili državljanstvo, izbili odgovor. Pod velikom nalogu i pritisku
rumunske ekonomske elite i kriminalne, ona je predsjednik, tadašnji predsjednik Rumunije morao potpisati akt o njenom smjeni. Ona je sad postala glavni tužilac Evropske unije. Europol u saradnji sa FBI-om i Agencijom za sprečavanje pranja novca američkim službama poveli su akciju pod kodnim imenom firma. Ta akcija je imala za cilj prvo da se unište ove mafije sa Balkanu ekonomski. U Albaniji je smenjen glavni tužilac, ministar unutrašnjih poslova, šef tajne policije i uhapšeno je 10 narkobosova. Izabran je nova tužiteljka koju su direktno postavio američki ambasador u Albaniji. Preko Albanije je išlo 10 milijardi godišnje droge. To je čista zarada koju su karteli u Beogradu, Podgorici, Albaniji, Tirani, Kosovu zarađivali. Zaplenjeno je na desetine tona kokaina u raznim akcijama. Da, stvarno. Nikad više u posljednjih nekih 5-6 godina. Pa ne, u posljednjim 4-5 mjeseci. To su sve, to je vredno 5 milijardi kokaina, vrednost kokaina je zaplenjena. U Hrvatskoj je uhapšeno 70 i nešto lica koja su optužena za organizovani kriminal. 25 optuženika je pobjeglo u Srbiji, koji još nisu uhapšeni. Europol i američke službe su ih pustile da uđu u Srbiju, da se vidi tačno s kim kontaktiraju. 25 lažnih nepostojećih firmi osnovao im je Andrej Vučić za pranje novca. Nebojša Stefanović je dobio zadatak da ih pohapsi. On je u sredinom maja primljen na najvišem nivou u Sjedinjenim Državama. Od ministra unutrašnjih poslova, direktora DE, direktora FBI-a, direktora Agencije za sprečavanje novca, direktora obavještajne službe Ministarstva pravde, direktora Ministarstva financija, načelnika njujorške policije. I on je dobio spisak onih koje mora odmah uhapsiti u Srbiji. Europol je hteo da sasluša Andreja Vučića, Zvonka Veselinovića u Novom Sadu, ali je Vučić naredio direktoru policije Rebića, on načelnik policijske uprave, da ovi ne mogu da uđu u policijsku stanicu. Nisu i priveli. Nebojša Stefanović je pokušao da uhapsi ona lica koja traže američke službe i Europol. Međutim, to je propalo. Neki su i uhapšeni, ali očigledno Vučić je odbio saradnju. Matthew Palmer je pokušao da tu akciju odloži, ali FBI, DEA, Agencija za sprečavanje novca ne pripadaju političkim strankama. To su institucije koje obezbeđuju sigurnost američkog društva. I direktor FBI, ako je demokrata, on će raditi sve u interesu Sjedinjenih Država, bez obzira ko je na vlasti, da li je republikanac ili demokrata. I treba očekivati, kad se završi ova komedija oko ispičmenta predsjednika Trumpa, da će akcija se nastavi i da će to početi velika hapšenja na Balkanu. Čeka se isporuka ovih ratnih zločinaca sa Kosova iz OVK i paralelno s njim će ići hapšenje i braće Vučić i kartela koji. Andrej Vučić je također teško bolestan, što je dovelo do očaja njegovog brata Aleksandra. Prošle godine u septembru dijagnostifikovana je bolest Andreja Vučića, kancer pankreasa. U početku je to bio maligna bolest, ali se brzo, posle mjesec dana, ustanovilo da je oboljenje baš ono počelo u fazi od koje život zavisi. Mislilo se da je benigan, pa je prešao u malignu. Andrej je pokušao sa kumom Nikolom Petrovićem da proputuje sve, tražuje da mu vidaju rane vidari u Brazilu, Rusiji, Indiji, Kini. Ali i uspeo je da u avgustu ove godine bolest
na izvisan način pasivizira. On je uzimao nemačku esenciju B17 vitamina i za razliku od brata on je bio disciplinovan u primjeni terapija. Ali se sad krajem septembra, početkom oktobra pojavio progres bolesti. I lekar koji ga leče u privatnoj ovde bolnici, Belmedic, su očajni, pokušavaju da konsultuju lekare iz drugih svjetskih bolnica. Međutim, još lek za... Dakle, vi imate te informacije? Kako dobro, bavim se novinarstvom, pa... Da, ne, ali zato što... Pazite, ja ne kažem da to nije istina, ali... To su baš jake stvari koje odlučio su... Ja sam sve to objavio, gospodine. Znam, ne odlučio, ali šta ako se desi iduće godine da je on živ? Pa ja bi se radovao. Ja bi bio srećan. Ne, on zbog toga nego... Opisao sam da Vučić boluje od sarkoma, sad se potvrdilo da je... Potvrdilo se nešto da je bolestan, ali niko ne zna. Sačekajte, pa ne mogu ja da objavim njegov. Ne, ne, ok. Mi da imamo opoziciju, ona bi rekla, gospodine predsjedniče, od čega ste bolestni? Pa vidite da je čovjek rekao, ja sam hronično bolestan. To ste u pravu, to je pravo pitanje koje treba da mu se... Pa sad kad mi rekao, ja sam teško bolestan, ja sam hronično bolestan. Znači, ta bolest nije nastupila odmah. Znači, da ima istoriju bolesti. Tačno onako kako sam je ja opisio. Znači, ja bih privatno volio da je gospodin Vučić apsolutno zdrav. Znači, on bi trebao da dobije 40 godina zatvora, da ga smaknemo. Ne, ja bih volio da... Naravno da je zdravo, ali bih volio da mu vidim leđa kao predsjednik. A isto ja kažem da primenimo zakon. Zato što... Ali on se pojavio i rekao, ja sam... Ministar zdravlja je rekao da se on jedva izvukao. Kaže, predsjednik je bio životno ugrožen. Ja pa nikad mislim da je to fama, da oni prave fama. Pa nemojte, molim vas, mi nećemo da vidimo... Da oni puštaju te priče. Pa ne puštaju, pa vidite kako Aleksandar Vučić izgleda. Pa on je gostovao kod Marića, on je... On teško diše, ne može da misli, gubi kontinuitet misli. To je teška bolest, opasna po život. On je rekao, eto, ja ću učiniti koliko mogu da... A ja mislim da ga sustiže ona kletva svakog diktatora, da je on sam sebi najveći neprijatelj, pošto hoće sve da rešava i onda samo probleme dolaze, jer svi žele da rešavaju probleme preko njega. Ne možeš, možeš sa 10, 20, 50 ljudi da radiš, ali sa milion ljudi ne može lično. Pa ne, mislim da bi on pokušava da pobegne iz zemlje, ali niko neće da mu da azil. E, to ste u pravu. Niko neće da uzme čoveka tako. Oni znaju da je on tipovan za svrgavanje i niko neće. Pite, ni Rusi neće da ga bude. On pokušava tim aferama, ali ne vredi. Ja ne mogu... Zamislite kako je lekarima koji ga leče, koji će gledati ovu vašu emisiju i kažu, evo vidiš, neće ljudi da... Ja bih volio da se takav lekar pojavi u javnosti i da kaže... Pa kako će da se pojavi, ubili bi ga. Pa mi nismo... A kako je Aleksandar Obranović rekao, pa ga nisu ubili. Pa uhapsili su ga. Ali ga nisu ubili. Čovjek je postao heroj. Pa zato što nisu znali da je... On njega su... Kad su ga uhapsili, već je bilo javno obelodanje na... Nije nego u smislu da nekad se hrabrost ne isplati, ali treba biti hrabar u životu. Nikad se ne isplati hrabrost. A zašto? Onda ćemo se svi svesti... Pa ne, ali ja hoću da kažem... A zar niste vi hrabri? Pa ja samo vršim svoju dužnost. A vi ste hrabri kad iznosite neke stvari? Pa jeste, ne neke, iznosim činjenice. A dobro, mislio sam teme otvarati u tom smislu, nisam mislio da kao... Vi ste hrabri. Sloboda se mora osvajati. A ba zato i kažem da ako je ta što ne bi lekare izašli. Ja bih volio da izađu Vučićevi lekare i da kažu koji nije. Pa sačekajte, vi imate takozvanu opoziciju koja nije postavljena ni jedno suštinsko pitanje. Rekla, molim vas, da postave pitanje u parlamentu, imaju pristup skupštini. Slažem se s vama. Tražimo da Vojno-medicinska akademija objavi ili kao strogo poverljiv da dostavi odboru za bezbedno ili predsjedniku parlamenta, predsjednicima poslaničkih grupa, izveštaju o zdravstvenom stanju predsjednika Srbije. Tu ste 100% pravo, to vas podržavam. Pa sad čekajte, kad je Reganu diagnostifikovan rak, svi mediji su rekli, predsjednik ima rak. Regan je izašao obavijestio javnost. Tačno je, obavijestio sam od lekara da bolujem od raka. Ja ću se truditi da budem savestan pacijent, da se lečim.
i kad ne budem, ako u tome bude ometen, zamenit će me potpredsednikom. Ajde sad o drugom jednom... Vučić ne može da podnese, on bi podneo ostavku, otišao je. Ali mu ne daju. Sačekajte, iza njega je mašinerija koja je pokrala. On je zaštitnik njihov. Možda kaže, pa ne možeš sada bežiš, šta ćemo mi? Oni su se jednom sastali sa Andrejom Vučićem, rekli mu, šta ćemo sa Alekijem? Teško bolestan, na lošem je glasu, šta ćemo biti ako ga uhapse negde u... Šta će biti s nama? Mi smo zaradili velike novace, mi smo platili vama sve to. On je rekao, pa daj da ga zamenimo, pa da vidimo koga ćemo. Ali centri moći nemaju smisla za te marifetluke. Sad imamo i drugog. Šta ćemo sa Milom Đukanovićem? On ima izbore. Ali postoji šansa i njemu da vidimo u leđe. Da vam kažem, svi diktatori na Balkanu će biti zamenjeni sledeće godine. To nema šansa. Nikakvi izbori ne pomažu to. Nema izbora koji oni mogu da izgube, diktatori. Matthew Palmer je otišao da živi u kući na moru koju je dobio. Politika Sjedinjenih Država se prema Balkanu uspostavila i ona ide dinamikom koja nije tako, koja ne pogoduje našim željama da se što pre oslobodimo diktature. To je projekat koji traži vreme, koji mora da se resursi upotrebe na pravi način. Treba ovde dovesti nove ljude, pomoći. Ko su ti novi ljudi? Je li postoji neko novi? Pa ne znam. Ili u Crnoj Gori, ko može to biti novi? Treba stvarati institucije. To se slaže. Ako mi dobijemo Lauru Kövesi, dakle, nezavisnog tužioca koji će imati na raspolaganju 200 policajaca i tehničke kapacitete, da ima nalog da policajac uđe u Narodnu banku i da traži momentalno dokaz, da uđe u poresku upravu, da uđe u policiju, da im zapleni dokumentaciju. Svi oni koji budu došli na vlast će strogo voditi računa o svom ponašanju. Kad mi stvorimo nezavisne institucije, nezavisno sudstvo, nezavisno tužilaštvo, nezavisnu policiju, kao garant demokratski kog ustrojstva jednog društva, onda će biti vrlo manje važno koje ličnosti će. Jer će svi morati da predstave svoje imovne prilike i neprilike pre izbora. Moraju svoje programe. Na sajtu CIA Srbija se opisuje kao država koja teritorijalno nedefinisana i nalazi se u predinstitucionalnom društvu. Mi nemamo ni jednu instituciju koja je funkcionalna. Poslednja institucija bio je poverenik za informacije od javnog značaja, gospodin Šabić, koji to dosta čestito perfektora. I prethodni zaštitnik građana Saša Janković je, ja to moramo priznati, bio vrlo korektan u obavljanju te funkcije. Evo, meni kao osobi sa invaliditetom nije. Mi njegovu političku aktivnost stavljamo... Ne, govorim osoba, evo ja kad sam imao problem kao osoba sa invaliditetom, on i njegove, odnosno njegova ekipa napravila se ludim, prečutala. Kao da ne postoji taj problem, a to je da osobe sa invaliditetom ne mogu da se zapošljavaju u državnim službama zato što su napravili uredbu po kojoj država plaća tu kaznu, ali neće da zapošljava i ništa nije htio, napravio se lud. Ne kažem za druge osobe, ali znao je da... Za većinu. On nije imao velika, on je imao ovlašćenja da menja uredbe vlade. Ok, to da, ali... Znači, on je imao ustav limitiran. Znači, nije mogao da ulazi u suštinu sudskih odluka, nije mogao da menja odluke vlade, nije mogao zakone da menja. On je mogao da inicira promene zakona. I sadašnji, znači, zaštitnik građana po svojim ustavnim ovlašćenjima i zakonom koji se reguliše rad zaštitnika, nije imao ovlašćenja. On je mogao da kontroliše policiju, nije mogao državnog revizora, znači mogao je da ulazi u zatvore, u bolnice, sve ustanove, ali nije mogao da menja uredbe. Da, nije bio sve.